Prvi gosti u našu letnju školu doputovali su iz Turske, Poljske, Rusije, Amerike, Norveške, Holandije. Došli su 12. septembra 2021. godine da uče srpski u Sremskoj Mitrovici. Nakon zabave u nedelju, gde smo se upoznali i družili, u ponedeljak je počela nastava. Tokom dve nedelje, svako jutro, svi su dolazili na vreme na časove. Bili su vredni učenici. Domaći su ponekad pisali u kafani, ali su uvek bili spremni za čas. Kažu da su časovi bili jako dobri i zabavni. Posle časova smo išli u šetnje, u muzeje, galerije i biblioteke. Plesali smo kolo, pekli rakiju. Upoznali smo mnoge ljude i razgovarali sa različitim stručnjacima. Tu su bili enolozi, arheolozi, paleontolozi, jezičari, muzičari, kuvari, istoričari, bibliotekari, slikari, istoričari umetnosti, turistički vodiči, plesači. Preko vikenda smo išli na ekskurzije i zabave. Obišli smo kafiće, restorane, čarde i jednu vinariju. Prošetali se vinogradom i salašem. Postali smo prijatelji i sjajno se proveli. Iznad svega, uvek i svuda slušali smo srpski jezik i razgovarali na srpskom. Kako je to bilo, čućete iz prve ruke od naših polaznika. Ja se zovem Kaša. Kaša, odakle si? Ja sam iz Poljske, ali živim sad u Holandiji. Zovem se Andrzej, a ja sam iz Poljske. Zovem se Katinka, ja sam iz Norveške. Zovem se Varja. Odakle si? Ja sam iz Rusije, iz grada Pskova. Ti si odrasla u Holandiji. Da, ja sam odrasla u Holandiji, da. I došla si ovde u Sremsku Mitrovicu da učiš srpski sa nama. Zašto? Zašto? Ja mislim, ja bila mala i ja slušavam pesme, srpskom pesme u mojej prijateljici, ona je iz Bosni. I ja volim muzike, srpsku muziku i srpski jezik i učim kulture i istorije iz Srbije i to je moj prvi put u Srbiji i ja mislim da to je odlično. Šta ti je bilo najlepše? Šta ti se najviše svidelo? Iz letnje škole. Iz letnje škole. Što bilo najlepše? No, za mene to bilo uči kolo, da plešam kolo. Ali i u muzeju, muzej u Sremskoj Mitrovici bilo super i i u biblioteki. da, u biblioteki. Da, ja mislim za sve je super i najbolje. I naše lekcije su bilo zabavne. Da. Holandi pitaju mene, zašto učiš srpski? Ja. Da, to ja volim Srbije i istorije i ljudi, to ja učim Srbije i ja mislim da to je to da ljudi ne znaju duše Srbi i kulture i istorije, to je jako važno. I ja pričam u Holandiji to, da slušaj muzike, hrane, probuj hrane i poznate ljudi. I Ti si naš advokat u stvari, ja u Holandiji. Nadam se. Dobro, hvala. Andrzej, učiš srpski u Sremskoj Mitrovici. Zašto? Učim srpski u Sremskoj Mitrovici zato da želim da naučim srpski. Da govorim sa ljudima koji živu ovde na njihovim jeziku.
da mogu čitati više nego meni u restoranu. Šta ti se najviše dopalo u letnjoj školi? Mogu da kažem istinu? Da. Profesorica. Šta drugo? Tokom učenja mi smo imali mogućnost da pijemo kafu, vodu, da jedemo također slatkiše i tako dalje, tako naučio sam, vidim, probam, mirišem, tako to je za mene najbolji način učenja. I mogu da dodam da posle škole imali smo također puno da radimo. Znači, posetili smo sve moguće muzeja, mislim, u Mitrovici. Također imali smo mogućnost da učimo, da igramo kolo. Tako nisam imao vremena da spavam. To je jedna ne najloša stvar, ali ne žalim se u stvari. Ako puno stvari da možemo da radimo ovdje. I kad ste mogli da spavate, vi ste lumpovali, išli ste u kafanu. Da, zbog toga da ima puno kafana svugde, mogu da kažem, gde se ne okrenem. Tamo je kafana ili kafić ili nešto drugo i tamo uvek je gužva i mogu da pričam sa ljudima koji su tamo, tako da pričam srpski. Šta sam naučio, na primer. Dobro, da li bi preporučio drugima da uče srpski kod nas? Sigurno. To mesto je apsolutno fantastično. Puno hvala. Da, nema na čemu. Ja ću da se vratim sigurno. Katinka iz Norveške. I bila si ovdje u Sremskoj Mitrovici sa nama. Sa letnu školu, da. To je bilo odlično. Ja sam mnogo učila. To mi je bilo teško. Mi je bilo zanimljivo. I to je bilo odlično. A šta ti je bilo najbolje? Šta je bilo najlepše? Najlepše... Ja mislim da biti sa ovaj grup zajedno i da mi smo, ne mogu da kažem jedna stvar koji je najlepša, ali da li to je bilo vrlo različite stvari i mi smo učili u učionici, mi smo išli na islet, na posetu, mi smo plesamo kolo i to je bilo jedan velika package. Mozaik. Mozaik, da. Da li bi preporučila Norvežanima da uče srpski sa nama? Da. I program je super i profesorica je odlična, ali to koji je najbolje ili vrlo dobro, to je da Sremska Mitrovica je mesto koji nije najveći, je intim. Intimno? Intimno je mali i svaki dan... u svaki drugi dan možeš da te sređeš sa nekoga koji ti si poznala pred dva dana ili da, to je lep. Da, kao kod kuće. Kao kod kuće, da. Hvala. Zovem se Varja, ja sam iz Rusije, iz grada Pskova. I došla si u Sremsku Mitrovicu da učiš srpski kod nas. Da,
Ja sam upoznala Magdalenu pre nekoliko godina i učila sam srpski preko interneta i drago mi je bilo da, da sam je lično upoznala i mogu da kažem to je bilo divno iskustvo za meni. Šta ti je bilo najlepše? Najlepše mi je bilo da mogu razumijem sve, da. Kad išli smo na ekskurziju i tokom ekskurzije mogla da slušam srpsku reč i to mi, mogu da kažem, iznenadilo da mogu da razumijem praktično sve. Može ne govorim još tečno, ali nadam se da ću napredovati na srpskom, da. Sigurno. I odlično govoriš. Mislim da još ne. Težimo savršenstvu. Da. Dobro. Hvala puno, Varja. I da li bi preporučila drugima da uče srpski sa nama? Da, naravno. Žao mi je da Rusi malo uče srpski, ali mislim da za Rusa to nije baš teško. A kod Magdalene posebno. Puno hvala. Hteo bih nešto da kažem, samo tri reči. Hvala, hvala, hvala. Ali, ako želite, mogu da kažem više. Fali mi puno reči da mogu da opišem kako mi smo srećni, kako mi smo zadovoljni, da, kako ova škola, vaša škola, vi, ste vrhunski. Naša to je vrhunski. To je prvenstvo sveta, po mom mišljenju. Prvenstvo sveta. Vi ste vrlo srdečni. Dobri ljudi, najbolji. Mi smo svi zadovoljni. Škola je, no, nisam nikada video školu, ako vi imate, to je škola, to je život, to je društvo, to je sve moguće. Ja nisam nikada izmišljio da to je moguće u tom vremenu na svetu. A kod vas to je moguće, tako cenimo to vrlo visoko. To je moguće samo zato što ste svi vi toliko divni. Nisam završio, nisam završio. Ne može da da. Nemam reč. Dobro. Nemam još uvijek reč. Tako za kraj htio bih da kažem da nadamo se da možemo da se vidimo u budućnosti nekad, ali sad moramo da odlazimo. Okay, tako još jednom tri reči. Hvala, hvala, hvala. Magdalena, mislim da je vrtar. Ja sam... Magdalena, ako počne s drenom... Priča? Ja sam ove dve nedelje jako puno pričala, da. A sad sam ostala bez teksta. Ganuli ste me. Ganula sam.